došli smo u staciju da nam fali neki milijon, milijon i pol eura do kraja godine. I onda smo, da sam ja preneo ta ovlašćenja na potpredsjednike, da sam ja sve bio manje u klubu. Međutim, mi smo svi zajedno odlučili da bi najbolje bilo rješenje, ajde da se prodaje ekonomska prava, iako sam ja to zabranio kad sam došao. I to nismo radili, to je jedan igrač koji smo radili, ekonomska prava, to je on. Tu stoji jedna stvarno, da kažem, čudna, u najmanju ruku čudna stavka da se, znači, u slučaju da igrač odbije transfer, da će Apollon da naplati svojih 50% u odnosu na ponudu koja je data. Pa dobro, ja vam kažem... Niste me slušali, sad ću vam lepo objasniti. Mislim, tako piše, ja vam govorim što piše. Ja nisam pravio taj ugovor. Verujte, nisam čitao ugovor, ali to smo pričali posle toga. Pa čekajte, ali potpisali ste ga? Nisam ugovor potpisao, generalni sekretar je potpisao ugovor. Nas pet smo potpisali svi pored, a generalni sekretar je potpisnik. Svi članovi upravnog odbora ste bili garant toga, znači to je vaš potpis na tom... Ali ugovor, klasični potpis da je ovlašena lica, to je bio Grubor i Grubor je potpisao. Ali opet i vi potpisao.